I dalje se ne stišava bura oko slučaja Aleksić. U školi stvar srca su više od tri decenije važila neka posebna pravila. Roditelji nisu imali pristup, kako pišu mediji, deca su se povinovala zahtevima učitelja. Kažu, nije bila škola, to je bila sekta koja je negovala kult ličnosti Miroslava Aleksića. To ocenjuju stručnjaci posle ispovesti glumice Milene Radulović i Ive Ilinčić o seksualnom zlostavljanju koje su doživele. Kako je Aleksić manipulisao i decom, ali kako je manipulisao roditeljima, kojim metodama se koristio i koliko ima sličnosti između sekte i ove škole, što se često pominje u medijima. Dimitrija Pastuovića, sektologa, smo pozvali u goste. On je najbolji sagovornik na tu temu. Dobro jutro, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste ovde. Želili smo da se vidimo mi ranije, ali nismo bili u prilici da organizujemo to gostovanje. Kada ste pročitali i kada ste, to je prošle subote, uveče izašla je ova vest da je Milena Radulović seksualno zlostavljana od strane Mike Aleksića. Šta ste prvo pomislili? Znate kako, ja kada sam pročitao to, ja nisam bio tu. Ja sam bio u Americi, znači bio poslom, ja sam tek sada stigao. I dok sam izvadio taj test da mogu da se krećem, vrlo sam malo informisan što se tiče celog tog slučaja, ali otprilike više manje mi je jasno o čemu je reč. Da, i kada se uopšte priča o tome o čemu je reč, evo ja ću da vam kažem šta je ono što je utisak koji se stiče iz medija. Molim. Škola u kojoj se upisuju deca 8, 9, 10, 11 godina, učitelja glume. Od 300 dece se na audicijama izabere samo njih nekoliko. Prestižna, najprestižnija škola u centru grada, u srcu Beograda, gde idu deca, neki kažu, i eminentnih roditelja. Ima metode takve sa kakvima se većina danas ne slaže. Ali te metode Mike Aleksića su mogle da se vide i u televizijskim emisijama koje inserte mi sada emitujemo u našem programu. Dakle, strog, kažu jedni, drugi kažu ne strog, nego pomalo i agresivan. I takav učitelj koji stvara kult ličnosti kod dece. Ima li ovo ikakve veze sa sektom što sam vam ja sad ispričala? Naravno da ima, pa apsolutno. Da ima? Naravno da ima. Znači, ljudi kada pomisle na sektu, sekta nije samo verski i religiozni pravac. Postoje komercijalne sekte, postoje manipulativne tehnike koje se služe, mnoge političke partije, mnoge organizacije se služe sektnim metodama. Ovo što je taj čovjek radio, koliko znam iz medije i koliko znam, jer i meni su se javljali rođaci od te dece koji su bili, nažalost, nisam bio tu, pa sam svoje saradnike slao da se nalaze s njima, definitivno su ovo manipulativne tehnike i definitivno je, ako je to istina, suviše ljudi tvrde to da bi mogla da bude neistina. Definitivno se služio sektnim delovanjem. Ali svesno ili nesvesno? Ili to uopšte nije ni važno? S obzirom šta se desilo, nije ni važno, ali mislim da je on to radio vrlo svesno. Kada je Biljana Srbljanović bila prošle nedelje ovde, moj gost u emisiji, rekla je, nemojte, molim vas da govorite da je to škola, reč je o sekti. I mnogo ljudi je tu istu rečenicu izgovorili. Ja bih rekao kult, jer razlike među kulta i sekte, u kultu su sledbenici, to je žrtve, to su uvek žrtve, nikad to nisu sledbenici, su preko mere odani vođi ili ideji, u tom slučaju je to ovaj gospodin. Znači, on je bio apsolutni gospodar svake njihove kretnje da ide malo jače, gospodar života i smrti, znači o svemu tome. Znači, ovo je bio kult. Dobro, i kako, čekajte, kako se kult pravi sa decom? Ništa lakše. Ništa lakše? Pa ništa lakše. Deca su, deca jadna veruju u sve što se kaže, ona prate, ona misle da to tako treba. Njihova merila nisu dovoljno, njihovi kriterijumi nisu dovoljno razvijeni. Najlakše je sa decom manipulisati. I ne bih da pričam šta ja mislim o tome, jer bi ja bio rigorozan po tom pitanju kada su deca u pitanju. A mislim da jeste. Nek mi Bog oprosti ako greši, niti ću bilo šta da imenujem, ali deluje mi da jeste tako. Dobro, ali mi sad i samo pričamo na osnovu svedočenja gostiju i ljudi u medijima.
ljudi koji su imali bilo kakvu vrstu kontakta sa tom školom i uopšte ne donosimo nikakve zaključke, niti bilo koga optužujemo, to moramo da se ogradimo odmah. Nikoga, naravno, ja govorim, ako bi bilo, kad bi bilo, kako bih ja mislila. Dobro, ako dete ima pristup i ide u školu jednom nedeljno, dva put nedeljno, pet puta nedeljno, uopšte nije važno, a roditelji nemaju nikakav pristup, da li je to prvo crveno svetlo, prva lampica koja roditelju treba da se upali? Apsolutno, apsolutno. Prva, znači, kao što, apsolutno, totalna ista metodologija kao sekte što rade, sekte kada hoće da uvuku novog člana, to je žrtvu, ponavljam, prvo satanizuju sve oko njega, roditelje, porodicu, prijatelje, familiju, svako ko ne odobrava takođe i neki... A kako ga satanizuju? Objasnite mi u razgovoru. Mislite kad su sekte u pitanju? Pa kad su sekte, pa evo sekte ovde, dakle... Pa ne, ovo je drugi vid sekte, ali dobro, možemo ih etiketirati da je to isto. Naprimer, bilo ko kada neko uđe u neki kult ili sektu, bilo ko ne misli kao i oni guru ili vođa, ili neko ko vodi taj kult ili sektu, satanizuje, ubedi žrtvu kako njegov otac, majka, prijatelj, suprug, supruga, bilo šta, kako mu ne misli dobro i kako ili je nesvestan pa ne zna, kako treba da ima što manje kontakta sa njim ukoliko on neće da pristupi takođe njima. U ovom slučaju, kada je zloupotreba dece u pitanju, verovatno se ubija autoritet roditelja. Roditelj što manji upliv treba da ima u to šta oni rade unutra da bi on imao odrešene ruke, mogu da radi s njima što hoće. Dobro, ali kako je moguće da od toliko ljudi, toliko roditelja, ih ubedite sve da se to radi u najboljem interesu deteta? Jer meni se čini da je ovde ta priča gde roditelji imaju bojazan da neće dovoljno strogo vaspitati decu i da su oni ti koji su popustljivi, gde deca mogu šta god žele kod kuće, pa neka idu kod nekog Mike malo da osete čvrstu ruku. Tako je, ko će da ih, kako se kaže, isteše da će biti. Pa eto, to je veliki plus za njega i on je verovatno, kažem po znacima navoda, verovatno išao na tu kartu. Znači, to je išlo njemu i njegovim pobudama. Dobro, ali nije, ili mislite da jeste, u slučaju sve dece problem? Ili je problem samo... ako je reč o zlostavljanju. Da li ovde je problem sistem taj koji je napravljen? Sistem je definitivno problem. Ne kažem, ne mora to ovog da bude, ali kada su u pitanju takvi ljudi, znači ukoliko je on, dok je nevin je svako, dok se ne dokaže da je kriv, ali tako. Znači ukoliko je on takav, sistem mu ide na ruku, ne bi li njegove želje, ambicije ili kako god da nazovem, došle i da ne bi li uspeo to što radi. Da li je žrtva samo onaj koji je seksualno zlostavljan pa i silovan? Ne, svi su žrtve, a najveća žrtva je taj koje je podnoto, koje je seksualno zlostavljan i silovan. A apsolutno su svi žrtve, jer oni su... A kako kad se ne osjećaju svi kao žrtve? Kako sekta funkcioniše? Znate, mi smo... Ima različitih tipova sekti, različita su funkcionisanja, tako da mi ne možemo svrstati sve sekte... Dobro, ne možemo da generalizujemo. Nikako, nikako. Razumem, ali kako je moguće uopšte u nekom delovanju sekte da postoje oni koji ne prepoznaju da je neko na njih izvršio bilo kakvu vrstu negativnog uticaja? To je neka vrsta stokholmskog sindroma. Znači, žrtva ne shvata da je žrtva. Žrtva se zaljubljuje maltene u otmičara. Znači, velika lepeza je tu stvari koje mi ne treba nikada zanemarimo da za... Objasnite nam šta je stokholmski sindrom koji se... To je kada se žrtva zaljubi u otmičara. Znači, otmičar koji otme, maltretira i ko zna šta je još radi žrtvi, a žrtva se zaljubi u njega. E, neka slična stvar se i tu dešava. A kako se to psihološki objašnjava? Ne znam. Ne bih umeo ja da nisam dovoljno potkovan da bi vam to objasnio, ali sam se više puta susretao s tim kada je žrtva branila ono koje je maltretirao, koje je radio svašta i kada su roditelji morali da intervenišu i da dođu do nas i nikako nije tela, na primjer, devojčica je bila u pitanju, nikako nije, tek se na kraju uspostavilo šta je bilo u pitanju. Znači, ne priznaje. Tako da ne treba zanemariti da timovi psihijatara, psihologa, sociologa i raznih eminentnih stručnjaka u zadnje vreme i kompjuterskih stručnjaka rade za takve ljude i za takve sisteme. Tako da je vrlo teško imajući utrag. Dobro, ali šta je to što vođa sekte, kulta, očekuje od svojih članova? Da li očekuje slepu poslušnost, obožavanje? Sve, on očekuje sve. Šta? Očekuje sve. Znači, u ovom slučaju, znači,
iz ovoga koliko sam ja ispratio iz medije, što sam čuo, zna se šta je on očekivao, šta je očekivao od njih, a inače cilj svake sekte, svakog gurua, svakog vođe sekte je da se kompletna ličnost svodi isključivo na interes njega i te organizacije, to je sekta. Sve, duša, telo, um, razum, imovina, sve da se svodi na njega. Zavisi šta ko želi i šta su čije pretenzije. Eto, to je to. Kada se priča o pravilima nekim škole Mike Aleksića, onda se priča da se čita Oče naš na početku svakog časa, da su postojile neka pravila kako treba devojčice da budu odevene, kako dečaci. Dress code, da. Dress code. I posle ovih rečenica, ja ću ih pročitati, ne ljutim se ja što vi mene lažete, nego što vi mislite da ja vama verujem. U grupi nema samo upravljanja, samo Mika upravlja. U grupi nema zaljubljivanja, to kvari prijateljstvo. U grupi se navija za OFK Beograd. Pa šta više, znači totalni apsolutizam. Jednoumlje, misli se kako u ovom slučaju gospodin Mika hoće da se misli, šta više reći, znači. A kako smo pametni, svi imamo naknadnu pamet. I danas, uopšte ne mislim ovde na vas, nego mislim na ljude, ovo je vaša profesija i da vam se neko obratio i pre 20 godina, verovatno biste rekli, ljudi, ovde postoje elementi, ali bismo morali da uđemo u celu priču da bismo znali. U srž priče, tako je. Šta je to što nam na najlakši način govori da je reč o problematičnoj grupi, kultu? Koje su to modeli ponašanja koje mi treba da prepoznamo na treningu kada pošaljemo dete, na nekim sekcijama, dramskim, baletskim, kada ih šaljemo u školu u krajnjoj liniji? Dakle, koji je model ponašanja koji mi treba da prijavimo i koji treba da prepoznamo kao problematičan u slučaju odrasli dete? Znate šta je problem sada u današnje vreme? Što je taj, kako da ga možemo ga nazvati virusom, on mutira. Znači, sekte mutiraju, oni menjaju oblik. Cilj im je isti, želje su im iste, ali oblik se menja. Možemo ih prepoznati po želji za apsolutnim gospodarenjem, za apsolutnim upravljanjem svojom žrtvom. Znači, mi moramo znati da bilo ko koji uđe unutra, on nikada nije sledbenik, on nikada nije član, on je uvek žrtva i na kraju se uvek uspostavi da je tako. Kontrola, apsolutna kontrola uma. Ali to je toliko uzelo maha kroz razne institucije i kroz škole, kao što ste malo pre rekli, kroz sportove. Mi smo imali slučajeve kroz mnoge sportove da su ljudi ulazili u neke sekte pseudo-hinduističkog i daleko istočnog tipa, gde su ulazili u neke škole nekih borilačkih veština, gde su totalno zastranili. Onda razne, baš sam bio kod vas u emisiji, u life coachevi, koji ima i dobronamernih, ali ima kojih uče raznim ružnim stvarima. I to se u današnje vreme gde smo doživjeli, mi smo doživjeli procvat i vrhunac tehnologije, dok je neka naša duhovnost u degradaciji, u totalnom sunovratu. I jako je teško razlučiti šta je šta. Pa zato smo vas i zvali. Znam, razlučite vi, molim vas. Verujete vi meni da ja dan danas više puta ovako profesionalno izdeformisan, promakne mi dosta stvari. Pa kako? Pa lepo. Promakne mi, kažem, mutira, menjaju se oblici, ljudi deluju dobronamerno. Ja se uzdam malo više u taj svoj instinkt. Ali umem ja, ume i svako da pogreši. Ne znam, neka nam je Bog u pomoći. Ovde je definitivno reč o nečem zlonamernom. Definitivno reč. Ne možemo to nazvati sektom, jer ovo nije verska sekta. Nego kult, rekli smo. Recimo kult. Kult, evo sad da ga krstimo, komercijalno-seksualni kult možda. Dobro, i da li je uvek seksualno zlostavljanje ovde krajnji čin? Nije. Nije, jel da? Nije, zavisi, znači, od sekte do sekte. Ne, ali pitam vas ovde, dakle, da li je ovde cilj postojanja, jer mi pričamo o seksualnom zlostavljanju od 2008. godine. Znam. Ovde jeste, ali ko zna šta još ide iza toga da nije na vreme, sad na vreme, nije ni... Ko zna dokle bi to išlo? Vidjet ćemo, pustit ćemo vreme da govori. Javit će se sigurno još puno žrtava. Mislite, ja? Siguran sam o to. Ne, ljudi se plaše, boje se etiketiranja javnosti, boje se mnogo toga. Vrlo brzo vidjet ćete se još njih javljati i sve će kockice se složiti. Da, kažu da je u početku se javilo 6,
žrtava, da ih je za samo dva dana još 20 prijavljenih i onda je prestalo se sa tim informacijama u medijima. Čini mi se da na neki način se verovatno pokušava da se zaštite sve potencijalne žrtve od javnosti. Meni su javili dosta njih, ali ne bih sad ih imenovao. Mnogi. Mnogi, kažem vam, bio sam u Americi, sam bio i mnogi njih. Rođaci od ljudi koji su medijski eksponirani su me, naravno neću nikog imenovati. A šta su vam rekli? Slične stvari kao i to. Međutim, ja nisam mogao mnogo da pričam, jer sam se bavio baš nekim težim i ozbiljnim stvarima gore. Tako da ću se danas ili sutra vidjeti sa njima, pa je to to. Pa ćete se pozabaviti i tim. Da. Kako je sekta definisana kao organizacija po zakonu? Pa po zakonu je ovako. Sekta su manje grupacije koje su se odvojile od matične religije. Ili po latinskom sekvi, što znači slediti, možemo ih definisati kao sledbenici. Jesu to uvek ilegalne organizacije? Nisu. Nisu uvek ilegalne. Znači sekta je svaka, recimo, religija koja nije priznata, koja nije zvanično. Mi zvanično imamo nekoliko religija koja je priznata. Sve ostalo su sekte. Ali mi danas imamo i komercijalne kultove i ovakve sekte. Dobro, a šta je kult po definiciji? Kult je... Jel ga prepoznaje zakon na bilo koji način? On svrstava pod sekte isto, ali kult je razlikuje se sekte od tome, pošto su njihovi žrtve, za mene su to uvek žrtve, su preko mere su odani vođi ili ideji. Recimo, velečasni Jim Jones, koji je Gujane, koji je na silna samoubistva, što je ubio, on je bio, to je recimo kult. Kult fanatičniji su, odaniji su vođi i uglavnom su manji. To su kultovi. Meni je ovo više lično kult nego na sektu. Kult ličnosti, recimo, imamo. Da. Za kraj, mi smo prošle nedelje pokrenuli tu temu i drago mi je da se ta tema primila i u svim drugim medijima. Kako je moguće, kada smo počeli da istražujemo kako je registrovana škola glume, došli smo do informacije da ne postoji registrovana kao škola glume, nego je kao produkcija za proizvodnju televizijskih sadržaja i nije ni važno. Dakle, u APR-u postoji kao firma, ljudi plaćaju porez, ali ih zakon ne prepoznaje. Dakle, ne treba da dobiju ni jednu licencu, ne treba da dobiju učitelji, predavači ni jednu licencu od Ministarstva prosvete i potpuno rade pod pogrešnom šifrom, ajde tako da kažemo, s obzirom da ne postoji šifra za bilo kakvu vrstu škola i školica gde dolaze deca. To su te rupe u zakonu. Je li to moguće da imamo takvu rupu u zakonu? Kod nas su mnoge sekte registrovane kao šahovski klubovi, klubovi obožavatelja ovoga ili ovoga, a deluju verski i religijski. Znači, dovoljno je da se 20 ljudi osnuje i da osnuje, recimo, klub nečega i da počnu rad kao... Neka organizacija. Sekta. Sekta. Zašto sam vam se ovo pitala? Zato što verujem da vam je, koliko vidim, da vam je to apsolutno poznato. Apsolvirao sam to, da. Dakle, ne znamo ni ko radi u tim organizacijama. Znamo ime osnivača, to ime osnivača može da bude sasvim neko ko maltene i ne zna o čemu je reč. I kada krenete da se bavite tim organizacijama, do kojih problema nailazite u zakonski? Pa jako im je teško ući u trag, jako je teško da je bio. To je isto slično kao fantomska firma, da je recimo glavni čovek u toj fantomskoj koji ubire sav kajmak, što bi se reklo, on je tu recimo zaposlen kao čistač ili kao vozač. A glavni direktor je čovek koji nema veze s tim. To su fantomske firme, isto tako i s sektama. Koliko imamo takvih firmi u Srbiji? Hiljade i hiljade. Hiljade i hiljade registrovanih, a gde su neregistrovane, kojih je mnogo, mnogo više nego registrovanih. Tako da nek vam je Bogu pomoći, što da vam kažem. Nešto nas baš niste ohrabrili. I ne možete, jel da? Mnogo vam hvala što ste došli. Nekako treba da se u stvari otvori četvoro očiju. Ne znam više ni šta treba da prepoznamo, ali sam sigurna da je strah nešto što će nam se usaditi kao emocija, pogotovo u narednom periodu kada je reč o deci. Strah je korisno osjećanje, služi da se zaštitimo. Treba imati strah od toga. Hvala vam mnogo na gostovanju. Prijatno.